Pozdrav ljudi, moje ime je Šone i danas ćemo da igramo Minecraft verziju 1.6.2. Nju nisam igrao, iskreno ne znam šta se novo nalazi u njoj, pa ćemo to da otkrijemo polako. Sada je kasno i ja sam vrlo entuzijastičan, tako da, da počnemo. Pre neki dan sam krenuo da igram Splinter Cell i igra mi se i igra koja igra veoma sviđa. Ne bih baš mogao da smislim mnogo pametnih stvari da kažem. Ops. Ovo nije lepo. Ne sviđa mi se uopšte. Gde je ovo za boga? O, koje sranje. Ovaj glas će me proganjati narednih 7 godina. Više se i ne sjećam što imam novo ovde. Oh, gde si sada? Uff. Nemam blage veze što imam novo ovde. Čekaj da nije. Gde je ovo? Ovo govno. Kaj presio da ga tražim jer... Samo ću napravim sebi problem. Gdje smo stali? Treba nam hrana. Kako ćemo hranu da dobijemo? Za početak nećemo da trčimo, zato što će to da nam iscrpi hranu. Da pravim samo na kom difficulty igram. Igram na normal, što je okej. Ćemo povećamo field of view. Čisto da vidimo malo više stvari. I krenut ćemo pohod na hranu. Što se uopšte može jesti u Minecraftu, to sam zaboravio. Kada ćemo da gledamo neki... Nešto ćemo da nađemo, sad ćemo da smislimo. Sad mi malo smara što ne mogu da trčem i ne mogu da vidim uopšte gde se nalazi hrana. Znači ćemo morati da jedemo malo trolo mesa. I da smislimo nešto kako... Ovo poteće na stvari. Nećemo reći koje. I da smislimo način za hranu. I na brzo da pogledam šta se možda se jede u Minecraftu, pošto mi to izgleda da zaboravio. Pa se vidimo uskoro. Smislio sam... Nisam baš izmislio toplu vodu s ovim ili tako nešto, ali bi mogao da... Malo ćemo da smanjimo, ne sviđa mi se kako je glasno. Na 5, 6. Samo ćemo da rasturamo drveće, to je da kupimo ovo, pošto ovo drveta nikad dosta. A potrebno ćemo se nadati da će s ovih listov da padne neka jabuka ili tako nešto. Onda nije baš efektivno po pitanju sakupljanja hrane, efektivno po pitanju sakupljanja drveća, tako da. I generalno raščišćavanja prostora. Dalje, kako ćemo dugo trenije da skupljamo hranu, iskreno ne znam, ali mogli bismo da počnemo s ovim. Mislio sam da zasadim nešto ili tako. I ovaj dalje glas, ne sviđa mi se. Na jedan, dovoljno. Mogu bi, na primjer, osim zasađivanja stvari, da ubijem zombije ili tako nešto, ali kako ću da ubijem zombije bez hrane? Začarani krug. Voda, dobro, to mi ne treba. Cvetovi, ni to mi ne trebaju, ni oni mi ne trebaju. Cvetovi, cveće, ne baš, ne znam. Ovo je običan Minecraft, što ne znam baš da li pametno da igram njega ili nešto drugo, ali možda pređem na FTB ili ti Feed the Beast. To je kao bolja verzija Tekita, ili sam bar tako shvatio. A ako ne, ostaćemo na good old Minecraft, pa Minecraft vanila, da kažemo. Nikad nisam razumeo taj termin, samo se kaže, samo daš ime nekog ukusa kao vanila.
ne znam da li to ima nekog značenja ili... A, kokoška. Jaje. Stvari. I sad će padne mrak. Ništa tebe, možemo da te zakupljamo da dobijemo nešto, a ne? E, dobro, malo mesi što nije nadmut. Dobro je polako da krenemo nazad, pretpostavljam da... Okej, ne zajebavaj me samo sada ti... ovaca. Ah, bože. Ovo je lepo, sviđa mi se. O, ovo je već, znači, ako već su ovi došli, znači da će doći i drugi. O, fuck. Čekaj. Fuck, ovo je bilo blizu. Ne trebao da radim sada. Ne, definitivno ne treba da radim sada. Treba da pobegnem negdje da je toplo i da je svjetlo, ne ovdje. I sada ću prvo da umrem. Uff, neću, nadam se. Nadam se da neću, nadam se da neću. Uff, o bože. Pa me juri, pa me juri, pa me juri. Ah, fuck, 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 fuck. Ne, ti ćeš da me ubiješ. Nećeš, dobro. O, fala kurcu. Spava. Oh, ovo je naporno bilo. Dobro. Početak. Pečemo stvari. I... uspio sam da ispečem s ovo tri stika. Dobro. Za početak tebe jedemo. Onda što još mogu, imam samo Rotten Flash. Nemam baš puno pametne stvari, ali ne. O, hrana me nervira, a u jednu ruku mi je drago što su je uveli, jer bez nje nema baš puno smisla igrati Minecraft, ali... da. U ovoj formi kako je sada. S druge strane možda sam jer i ne bi volao da je im da postoji. Da li sam pokupio mač? Nisam pokupio mač. Znači pavci ostaju pasivni na suncu. Nisam na to nešto loše shvatio. Da, ne napadaju me. To mi se sviđa. Dok ih ja ne ubijem naravno. O. Da. Ovo je dobro. Ovo mi samo zagadi moj health, ali dobro, već sam pun izgleda. Nikada nisu mogli da isprogramiraju ove... ovog to podeli, šta je već ovo? Da izgledaju normalno i da plivaju normalno, gledaju ove bolu u svom iskonskom obliku, gledaju. Samo pogledajte ovo. Ovo je očajno. Evo vidi šta nam je noć donela. Dobro da sam bio na polju duže vremena. Šta ti možeš da mi daš? Za 16 ovih dobijem emerald. Znači samo da dobiješ 16, da ti ne kažem čega. Gdje smo stali? Ovdje imamo ovo i ovo. Koliko se sjećam, lukovi su postali kao usable, pa valjda nema smisla praviti jedan luk dok se stvari malo ne srede na polju resursa i kuće. Šta nam dalje treba? Treba nam hrana, i dalje nam treba hrana. Šta primjer nam McDonald's ovdje? Šta mi se to je bila glupa ideja? Mogli bi se jednostavno da idemo da tražimo to, ali treba će mi dosta vremena. Kako se biše pravi luk, to moram da smislim. Onda se setim zapravo. Saznao sam, luk se pravi sa...
onim, ne znam šta je ono, sa svilom koju izbacuju paukovi kada umrli. To mi jako čudi zašto ona dva pauka što nismo ubili tamo, mi nisu to dali, ali ostaćemo bez luka. Za početak, treba nam kompas, definitivno, ali nemam redstone. Bože, kako je teško igrati Minecraft bez resursa. Kasnije postaje lakše preživljavati, ali, bože, ali dosta postaješ kreativniji, imaš više planova i onda ti i više resursa ova igra traži. Za početak krenut ćemo, neću da trčem još, malo da pokupim ovaj kol, nisam davno, vratno imam cel stack, da, bit će da imam cel stack. Ne da se, nikad dosta. Wow, prvo sam dobio leptira u suvi. Gde smo stali? Da. Da li istražujemo ovo, ha? Šta kažete? Da, ne, da. Pogotovo ovako spremljeni kao što smo sada. Imam svega, ali treba mi hrane. Hoćem se kao Afrika, imam para i resursa, nemam hrane za Boga. Znači, nemam para, odakle mi pare u Minecraftu. Ali imam resursa, što je kao sve su kao pare, no da. Da. Svinje, napokon. Mislim, treba da gajimo ovo. Treba mi ono što vodi svinje. Oh, da li sad da ih ubijem? Neću sad da ih ubijem. Sad ću samo da ih ostavim ovde. A množit ću ih. Samo da sam... Sad, aha, znam kako ću. Ovako. Ovako, imam bone meal. To je dobro. Wow, šta je ono? Ovo je zapravo zanimljivo. Sviđa mi se. Ali pre nego što to napravim, treba mi par stvari. Za početak. Sad ćete vidjeti što imam na umu. Napravit ćemo ovo. Onda nam treba još ovo drveće. Malo stikova. I treba nam ašov, da kažem. Svako pravim, tako je. Ovo, tako, sad je na vodi i treba nam seeds, semena, treba nam bone meal, tako, i ako se dobro sećam, ovo bi trebalo da funkcioniše. O, uzet ćemo ovo. Dođi gudo. Dođi gudo. Gde je gude? Nije kao trebalo da me pratiš. Dobro, ti me pratiš, ali trebalo on da me prati. Što me pratiš? Neće, samo koza hoće da me prati. Zašto? To mi nije jasno. Bože, osjećam se kao da igram Minecraft i po prvi put još jednom. Zašto ti nećeš da me pratiš? Čime me ti pratiš? Češ svojim da me pratiš? Ne, ti me ignorišeš. Hoću da vidim. To ću sada provjerim na Minecraft. Saznam sam, treba mi... Kako se kaže, šega repa da. Nisam ni znao da su to uveli, ali mogu ovce da zovem. Mada, ovce mi poprilično ne treba. Sve treba mi da pravim vunu. Osjećam se kao da živim drugi život. Genijalno. Zapravo bolesno, ne veze. Ču se popnemo da vidim da li imaju ovi. Pošto su rekli da imaju. Ok, nemaju. Ti da li imaš? O ne, on nema čak ni baštu za Boga. E.
vidio. Kako ću da nađem sugar repe ovde? Ovo je apsolutno ponižavajuće. Treba mi sugar repe da uzgajam svinje. Koga boli? Ja ne razumem, majke. Pa gdje da tražim sugar repe? Mogu da idem tamo, da? Sad će mrak da bude. To me nervira. Sve me nervira. Ja sam nerčak. O, bože. Kako da nađem... Sugar repe... sad sam pročito i izvor sugar repa mogu da budu uz dve stvari. Redak drop kod zombija i farme koje su napravljene naravno od strane onih, kako se zovu, villager stanovnika. Fuck, šta je ovo za boga? Ovo je već tužno, moram da sačekam da se ovo rendera. Vidi ih endermeni tamo, što se druže. Dobro. Ovdje ćemo nekako završiti epizodu, iako ništa nismo uradili u njoj, ali bar je dobar početak, zar ne? Možemo da ih zovemo sve kući, epičke. Imam ribe. Imam mužijake, ajde dođi tamo, dođi tamo, dođi tamo. Sad će sve da krenu sa mnom, pretpostavljam. Neće, moram da ih pratim jer na zora ne. Da, džeb, pošto mesec tako izgleda, bravo. Ups. Ovdje ćemo završiti epizodu, hvala vam što ste gledali, iako se zapravo ništa nije desilo ovdje. Bar sam pokušao. Laku noć.